U okviru kulturno-zabavnog leta organizovan je drugi po redu memorialni turnir u pecanju posvećen našem sugrađaninu Bobanu Marinkoviću, kome je ovaj sport bio velika ljubav. Puno ljudi danas, 66 takmičara, takmiči su u jednoj disciplini. Drago nam je što smo uspeli da ovaj turnir, da kažem tako, podignemo naš jedan viši nivo, da ima više takmičara i da na taj način sećanje našeg prijatelja i kolegu Bobana nikad ne nestane. Ovaj turnir je od ogromnog značaja za nas kao porodicu, jer se kroz ovaj turnir stvara sećanje na mog oca Bobana, kome je najveća strast upravo bila ribolov. Raduje samo zainteresovanost takmičara, s obzirom na to da ih ima više nego prošle godine, i nadamo se da će ovaj turnir još više zaživeti i da će biti još više takmičara naredne godine. Pored velikog broja takmičara, prvo mesto osvojio je Ljubiša Perić, drugo mesto pripalo je Nebojši Jovanoviću, a treće mesto Goranu Joviću. Drago mi je što sam učestvovao na ovom memorialnom turniru povodom našeg druga Bobana Marinkovića i želeo bih da ovaj turnir postane tradicionalan. Lepo je što se neko setio da, da se organizuje ovaj memorialni turnir njegovu čast, i sve dok smo mi ovde, pamtit ćemo ga i uvek ćemo se setiti tako divnog čoveka i strasnog ribolovca. Najbolji takmičari su pored pehara i medalja dobili opremu za ribolov, a posebno priznanje dobio je Blagoje Spasić, koji ima samo 4 godine kao najmlađi učesnik na ovom takmičenju.